Poštovani gospodine predsedavajući, grubo je prekršen, ponižen, zgažen član 108 Poslovnika o radu Narodne skupštine, koji jasno kaže da u redu na sednici Narodne skupštine stara se predsednik Narodne skupštine. Znate šta, gospodine predsedavajući, ja ne mogu da se žalim na Marijana Rističevića, to je ispod svakog dostojanstva i nivoa, jer je svako njegovo obraćanje povreda Poslovnika o radu Narodne skupštine. Ja moram da se žalim na vas i zato i ukazujem na ovu povredu Poslovnika. Znači, ja volim veoma da razgovaram sa tim velikim junacima koji su ovako sposobni da se obračunavaju sa damama, da vređaju dame i da na neki drugi način se junače. Ali da to radi neko ko jedinu vezu sa selom ima to što je bio u Reality Farmi ili toj sličnoj varijanti, to je, ili što je, ne znam, na neki drugi način se bavio robnim rezervama, zbog čega je njegova supruga morala da nosi nanogicu u svoje vreme. Kolega Obradović, mislim da je zabranjeno po Poslovniku da vređamo članove porodice i da vređamo na ličnoj osnovi naše kolege. Ne, nisam ništa primetio, primetio sam da vređate porodicu narodnog poslanika i molim vas da vas ne bi kažnjavao, oduzeću vam to vreme od vremena poslaničke grupe.